I pozdrav svima, sa vama je Milinko i sada ću vam pokazati kako da instalirate Naruto Dragon Ball Shin Budokai. E, sada ću vam pokazati kako to sada ekstrahujete u razne fajlove i sve ostalo. Znači, prvo, šta vam je potrebno? Potreban vam je ovaj FX, to možete da instalirate na Play prodavnici ili Aptoidu. Šta već imate. Onda treba ovaj 7-Zipper i to također možete instalirati u Aptoidu ili Play prodavnici. I glavno treba vam PPS SPP, ovo tu u donjem lijevom uglu. To možete samo instalirati preko, čini mi se, Play prodavnice, nisam siguran, ali eto. E sad ću da vam pokažem postupak kako da vi dobijete tu igricu. Svi uđete u internet, ostavit ću vam ja ovaj link u deskripciji od ovog sajta. Idite dolje i pisat će vam download now, to kliknete i instalirat će vam se igrica, samo što meni se ovdje izgleda skida Google Plus, pa ja moram da čekam to, pa kada se meni skine sve, mi se vraćamo. I kao što sada vidite, meni je preuzimanje završeno. Evo i sad ako kliknete na Dragon Ball Z Shin Budokai, neće vam otvoriti. Tako da mi idemo, zato smo i instalirali aplikaciju, samo ovo da maknem, evo ga. Instalirali aplikaciju 7-Zipper, kliknemo na nju da bismo mogli da uđemo i da ekstratujemo fajl, znači onda trebalo bi ovdje da nam bude Dragon Ball Z Shin Budokai, nisam siguran, ja mislim da je to ovaj fajl, nisam tačno siguran, ali ajde da vidimo. Znači ekstratovat ćemo ga u PSP, samo da ga nađem, evo ga PSP pa game i tu ćemo ga ekstratovati i sad će ovo da se čeka. I ne bi trebalo dugo da traje, ali ja ću svakako pauzirati ovaj postupak. I evo završilo se i mi idemo open. I evo ga, tu nam je taj dio. Sad gledamo ovdje game i tu se nalazi Dragon Ball Z Shin Budokai i ISO. Idemo tamo, samo da ovo maknem, evo ga. I onda, ovaj FX, preko njega možete prebaciti fajlove. Sada, mnogo vam je lakše s ovim programom, ali nema veze, možete i sa 7-Zipper. Tako da, idemo na glavni dio. Idete PPS SPP. I ovako će vam okrenuti ekran, da vidimo. I vidite, ovdje vam je Dragon Ball, znači, vama će ovako pisati. Evo vidite, jer meni, ja sam već igrao u igru i snimao, znate, pa mi je ovdje recent. Ali vama će biti ovdje u games. Vi ćete ga možda morati da potražite, ali možda će vam i jako biti, znači fino nađete fajl gdje ste ekstratovali i onda samo kliknete i bit će vam takav igrica, znači PSP, game i evo ga Dragon Ball Z Shin Budokai. I to bi bilo to za ovu epizodu i za ovaj tutorial uopšte. Hvala vam što ste gledali, lajkujte video ako vam se svidio, šerujte svojim prijateljima, subscribeujte se ako već niste i poz!